Već je postala dobra navika emisije Moje dete da za vas i vaše dete pronađe neku simpatičnu knjigu. U tome nam pomažu mladi čitaoci koje smo i ove nedelje zatekli u Niškoj dečijoj biblioteci. Knjiga kojom je našu pažnju zagolicao Veljko Panić biće korisna i zanimljiva i vašoj deci. S decom oko sveta Tatjane Rodić je knjiga uz pomoć koje će vaše dete putovati listajući knjigu u svojoj sobi. Ima da se čita na raznim državama, o njihovim običajima, koja im je narodna nošnja, koje specijalitete spremaju za jelo, kako se deca igraju i kako se igračke prave. Zemlja koja se Veljku posebno dopala je Japan, dok su ga običaji Irske zasmejali. Pa, u Japanu je narodna nošnja kimono. Njihovo glavno jelo je pirinač, riba i mnogo povrća, a njihova glavna zabava je origami, a to je umeće presavijanja papira i pravljenja raznih oblika. Neobično mi je ovo kod Irske, kako nose ovo u vratu pomaranđu i dodaju jedno drugom. A što to radi? Pa ne znam, ali kad sam pročitao vidio sam da je zanimljivo. Knjiga s decom oko sveta u izdanju Kreativnog centra doneće vašem detetu saznanje o običajima, pesmama, igrama i drugim zanimljivostima iz raznih delova sveta. Sa ovom knjigom mogu da obiđu ceo svet. I zato bi ja preporučio mojim vršnjacima, to je s drugarima iz odeljenja, da pročitaju ovu knjigu. A dobro, jesi poželjela negde da putuješ posle te knjige? Pa da, ja bih volila da putujem negde. U bilo kojoj zemlji. Knjiga s decom oko sveta namenjena je deci uzrasta od 6 do 10 godina. Rano upoznavanje sa različitim običajima i pogledima na svet može doprineti razvoju otvorenog i tolerantnog duha kod dece, a saznanje o različitosti kultura predstavlja korak ka njihovom prihvatanju i razumevanju bogatstva koje nose.